Su ovo uti- Kao članu žirija i, na primjer, o njegovoj muzici. Pa ja sam, zahvaljujući svojim unucima, pošto vrlo kontrolišemo šta slušaju, gde bi išli, šta bi radili, na neki način upućena. To nije moja šoljica čaja, ali sve što može da napuni neki prostor, koje god veličine, to je za pozdraviti. E sad, trajanje je u pitanju samo kad smo mi u pitanju kao pevači, sad kao zna, ali ti treba da traješ. Ne, ovaj trenutak je bitan toliko koliko Dragomir postoji. Očigledno je da je on sada najinteresantniji, najzabavniji. Ne poznajem njegov rad, ali sam... Znaš bar jednu njegovu pesmu? Čula sam. Jel ti se sviđa? Da, Sad kad ne Zorica mogu da krene, kažem pa, da, Ulja mi Čarli. ja ne bih čak tu reč izgovorila. Što? Ali Pa ovo šta- čap, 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 čap? eto, da, to sam Tu čula. se nisam nadao, tu si me već iznenao. Pa ja sam inače A znaš vrlo... zašto je čap, čap? Za guzu. Ne znam zašto, pa dobro. Za šta god da je, ali Ali- meni je čap, čap. Ali što Bouljem i Čarlijom? Bouljem i Čarlijom ti je kao ono drevno. meni je to Više jedan- mi je drevno, onako, Drevno. Ovo je moj... iz Nedara.